I 10 ljudi i evo nas ponovo u novom videu. Danas ćemo igrati, nastavljamo Agariju. Ovo igramo na serveru agar.hrvatska broj 6. Laguje mi malo, valjda se neće primetiti na videu. I nadam se da ćemo biti prvi 10, jer vidite kolike su ove male kuglice, jako se brzo hranimo i sve to. I dosadno mi kući, ne znam šta da radim, pa evo koliko sad, 12 sati, 2 minuta, evo do 10 ja snimam. Samo da me ne pojedu sad. Pa, napišite mi dole u komentarima šta bi voljeli više da snimamo, PES 16 sa drugom, pa možda bi radili neki challenge, ko primi gol mora dobije jaje u glavu, kao Muđe i Ćale, da igramo Minecraft sa drugovima, ili možemo i Agariju igrati, sve možemo igrati, možemo LOL igrati s drugovima, ali vi napišite dole u komentarima i vidjet ćemo. What the fuck? Ste vidjeli ovo? O bože, sačuvaj. Koliki sam bio, glasa koliki sam. I ja bi u ovom klipu da pozdravim jednu osobu, a to je Veljko Vučković, pozdrav za tebe. Puno je tražio da ga pozdravim i evo, napokon mu se ostvario san da ga pozdravim. I šta vi mislite, ljudi, da li će imati 50 subscribe-ova ako ovako nastavim, a? Napišite dole u komentare, ali molim vas, subscribe-ujte se na ovaj kanal i jako bih bio zahvalan, jer vas sve volim, ove moje fanove. Tek sam krenuo sad na ovom kanalu da snimam, ali bit će tu jako puno ovih. Evo nas youtuberi, 9. smo. Pa, to sam i rekao da ćemo biti. Prvih 10 bih trebali da budem, evo ga. Sad samo polako i smireno. Ne znam, ova epizoda će možda trajati 10 minuta, evo ga, spavimo se 10-15 minuta, ne znam, evo, oči me peku. Danas je moj tati rođendan bio, pa je bilo gostiju. Ja sam pobegao u sobu da bi snimao samo za vas, youtuberi. Ne znam šta da vam kažem, ali jako vas volim, najbolji ste i jako bih voleo da mi... 4. smo youtuberi, 6. ali dobro, to sad sve zavisi. Jako bih voleo kada biste mi subscribe-ali ovaj kanal, jako bih bio zahvalan i srećan i sve bi učinio za vas, ali sad ćemo vidjeti. Sad ćemo pojesti ova Bosna. Nema veze. Šta sam ovoliki sad?
A, YouTuber, imam jedno pitanje za vas. Kod crnca, da li su krvna zrnca bela ili crvena? Ajde, napišite dole u komentare da li zna. Crna krvna zrnca u crnca. Da li su crna krvna zrnca u crnca? Šta vi mislite, YouTuberi? Gledajte vi onog Niksu Zizu. On je kralj. Stvarno, svaka pozdrav za tebe ako budeš gledao ovaj video. Pozdrav za Niksu i sve YouTubere, volim vas. Koliko ja to snimam već? 6 minuta. Sutra će izaći ovaj video, možda i danas, ne znam već ako budem raspoložen danas. Mislim da će i danas izaći ovaj video, a sutra se nadam da će Lola izaći sa drugovima na Skype-u i sve, bit će druženje, zezancija i tako. Biće sprdnja, ja mislim da ću doživjeti, samo me podržite ovaj video i ne znam šta da vam kažem još. Sad ću malo da se skoncentrišem ovdje, da budem u prvih 10 opet. Tako. Tako. O, 10 smo. Samo da se mi spojimo i bit će sve ok. Da mi pustimo neku pesmu YouTuberi, a? Biće bolje, ja mislim. Vidite koliki smo. Carlito Brigante. Aj bar 10 minuta da snimam. Ko je ovog pojede, gotovi smo. A da možda timujemo, a? Ajde, dao sam ti da igramo zajedno, bre. To su vam. Da vidimo, će mi dati sad. Će vraga u mene ovdje da pojede. Dobro, to su vam glupavi kreteni jedni. A poješću te ja. Nema nikog na ovom serveru, šta je ovo, bre? Ti.